Ja sam Vladimir Ćuk i zaposlen sam na poziciji web i marketing direktora u kompaniji Gigatron. Gigatron je krenuo kao jako mala radnja na Banovom brdu. Početci se vežu još 20 godina unazad i sledeće godine u martu punimo 20 godina. Kao neki veliki jubilej Gigatrona. Krenulo je od bukvalno 2 zaposlena kao prodavnica računara, a danas je izraslo do toga da Gigatron zapošljava više od 1000 ljudi i da ima čak 62 fizičke prodavnice, od čega 8 megastorova, a mi smo upravo ispred jednog od njih. Gigatron je jedan od pionira e-komerca u Srbiji. Danas Gigatron beleži preko 2,5 miliona poseta mesečno na svom e-commerce sajtu. To što je jedan od pionira mu daje neko breme da postavlja nove trendove, što Gigatron iz godine u godinu radi. Ono što Gigatron najbolje radi je da postavlja sebi obećanja, to jest obećanja koja daje kupcima. Ta obećanja Gigatron jako dobro ispunjava. Ono što je Gigatron izdvajalo uvek na polju e-commerce i kako je postao lider uopšte u Srbiji na polju e-commerca je to što smo praktično izjednačili sajt sa fizičkom prodavnicom. Ljudi koji dođu na sajt Gigatrona praktično na njemu mogu da nađu apsolutno sve informacije koje mogu da nađu i u prodavnicama. U budućnosti, pošto Gigatron još uvek radi na poboljšanju sajta i poboljšanju korisničkog iskustva, gledamo da potpuno izjednačimo kada čovek dođe u prodavnicu i kada se čovek nađe na web sajtu Gigatrona. Gigatron nudi velike benefite svojim online kupcima. Neki od njih ću pomenuti sada koji nisu toliko prepoznati. Jedan od njih je prioritetna isporuka, a to je da korisnik dobija isporuku onoga što je poručio bukvalno u svom stanu. Drugi benefit koji nudimo našim online kupcima je montaža tehnike. Treći benefit koji nudimo našim online kupcima je e-reciklaža kao neki poslednji benefit. Svi ovi benefiti su došli iz osluškivanja tržišta, to je osluškivanja želja naših potrošača koji dolazi i posećuju naš web sajt. U tom smislu, navodeći sve ove benefite, Gigatron će i dalje nastaviti da proizvodi sve veći broj benefita i sve veće olakšanje online kupovine kako bi se postavio kao apsolutni lider u e-komercu u Srbiji.